Halo, dobar dan, ovde Snežana Ivanović. Da, dobili ste Narodno pozorište u Beogradu. Koga trebate? Operesku divu Suzanu Šuvaković-Savić. O, da, evo je ovde pored mene baš. Tako je, ona je pre kraja studiranja dobila angažman u operi Narodnog pozorišta. To je bilo pre par godina, nećemo da spominjemo godine. Izvinjavam se, sada moram da prekinem vezu, moram da razgovaram sa našom poznatom savremenom operskom divom. Dobar dan, Suzana. Dobar dan. Evo nas upravo u vašoj kući. Prvo, hvala vam što ste nas pozvali i što ste nas ugostili u ovaj jedan od prelepih salona Narodnog pozorišta. Jeste, hvala i vama i ja sam zaista počastovana da sam deo vaše divne, da kažem, misije koja ove, eto, koliko već živi i da je takvih emisija još puno, puno. Eto, samo to mogu da poželim. Nedavno ste imali sam nastup u Nišu. Kako je to proteklo? Velika je senzacija se oko toga digla. Nešto ste mi ovako malo napomenuli da ste zadovoljni, pa eto malo da pročeprkamo i tu temu. Ja sam konkretno imala ariju koja se zvala Ulazak u Rim, koja je u stvari i napravila tu atmosferu samo Konstantina koji je zaista ušao kao pobednik u Rim. I ovaj, tako se i zove arija. I te večeri, prvo što je bilo prepuno na tvrđavi, drugo što je stvarno vladala jedna specifična atmosfera. Nekako su svi bili u tim kostimima, ispred tvrđave, onda na samim sedištima bilo je čak venčića onih malih, da su sami, u stvari, sama publika mogla da bude deo predstave, što isto je bilo slatko i pitko. I onda sama arija koja je tako dobro urađena, tako dobar aranžman, da verujte mi, sledećeg dana ja sam toliko poruka dobila, toliko divnih, toliko čestitanja, naravno, prvenstveno za Sanju, jer je napravio tu muziku, a naravno da je ono kada smo se Sanja i ja čuli, jeste glavna stvar. Kada je on meni dao note, ja sam naravno to pogledala, sve je na latinskom, pričalo se da ću pevati iz nota, onda je Sanja došao dan pred i rekao, Suzana, ja mislim da bi ipak ovo bilo lepo da se otpeva na pamet. I onda sam ja stalno ponavljala te latinske reči koje nisu tako baš uobičajene za pevanje. I, ovaj, i sad i to nije tako bitno. Znači, vi dobijete, da kažem, suve note. Sanja nije bio taj koji će reći, slušaj, ja želim da ti ovde otpaš forte, ovde piano, ovde ne znam koja je dinamika. On je dao meni i rekao, sada ti napravi ono što si ti. Odaberi. Tako je. I kada smo se čuli sledećeg dana, ja kažem, Sanja, ja ne znam da li si ovaj, da li se ti slažeš sa mnom, ali ja sam prosto dala... Bila proba? Jeste. Proba je bila jedna priča. Sam nastup je bilo nešto, što, znate ono kad se čuvate za prosto tu priču. Ja kažem, da li ti se to dopalo, jer mislim da sam ipak dala svoj neki pečat, svoj neki, da kažem, ne stil, ali ono kako sam ja osjećala. On kaže, to je bilo fantastično i to je bilo samo tako i samo je tako trebalo da se izvede. Ali smo se razumeli. On to nijednog momenta nije meni rekao. Mi već imamo jedno lepo, divno iskustvo i nadam se da će upravo sa ovim, da kažem, projektom, velikom, lepim spektaklom, možemo da se predstavljamo kroz, možemo predstavljamo svoju državu. Je li specifična? Ne možemo mi svoju državu da predstavljamo sa nekim operama koje su toliko puta izvedene i koje nisu jednostavno naše delo. Nije naš kompozitor napravio. Mi moramo da imamo nešto specifično kao što je upravo ova priča. I da to predstavimo svetu, Americi, Aziji, Evropi, da čuju upravo te neke zvuke koji su prepoznatljivi za nas, koji su lepi. I autentični s našeg Tako godine. Je, autentični, tako je. I sad prosto... I hoću da kažem da je to naravno publika prepoznala i da su upravo bujica posle toga raznih komentara, upravo bili pozitivni, jer su osjetili tu energiju i emociju koja je najbitnija za sve što se radi. Za sve, a pogotovo pevač koji je na sceni. Ako to nema, znači, džabe mu i glas. Eto, ja, nažalost, moram to da kažem. Bitno je da se to pomene. Jel emocija mora da bude ili stvarno u onome da se prenese ili u samoj boji glasa. A to je retkost. To je imao Pavarotti koji na sceni nije bio toliko neko ko će da te
tim nekim svojim stavom, nekom harizmom očara, jer je bio sam i po sebi, znam je kako je izgledao sada da ne pričamo, jel tako, nije mogao da privuče kao jedan Domingo koji je kada se pojavi, kao pojava lep, kao čovek, kao neko ko zrači svojom nekom lepotom. Pavarotti je upravo imao lepotu glasa. Slušala ga kod kuće ili u sali, kako god, on tebe osvaja glasom. Nemamo mi svi sreću da imamo lepu boju glasa. Ne pričam naravno o sebi, niti se hvalim, niti govorim u nekom negativnom smislu reči. Ovo je sada nešto opširno. To je upravo to. Ako ne ostaviš pečat, ako ne daš nešto da ti publika poveruje u to, tebi neće ni glas da pomogne. Nećemo svi da budemo isti i treba svako da bude autentičan na svoj način. To je Šaljapin rekao, tako je. Upravo ta specifičnost nas izdvaja od drugih. Danas se sve nešto svelo kao na neku fabriku glasova, gde možete da čujete slične boje, gde možete da čujete da to treba tako da bude. A velika imena kao što su Marija Kalas, Tebaldi, Del Monaco su upravo imali finese u glasu. Finese koje moraju da budu različite svaki put. Ima toliko pitanja koje ja prosto želim da vam postavim što se tiče i vaše profesije. Imala sam priliku da razgovaram sa operskim divama, ali ovako ovaj neki razgovor smatram malo intimnijim. I da mogu da vas pitam, eto, i kako brinete o svom glasu, o sebi, kakav život živi jedna operska diva, da li je lako biti operska diva u Srbiji s obzirom opet i na našu zemlju i da kažemo i na taj neki rang u svetu, sve mislim da italijanske, da kažemo, pevačice operske dive nekako imaju lagodniji, lakši život, da vi pored sve, da kažemo, ovo je svakodnevnice koju proživljavate, morate svakodnevno lepo da pevate, ajde da izgledate. Jeste, to je istina. Što se tiče opere, to je zaista jedna visoka umetnost. Da sada ne objašnjavam zbog čega, ali je ključna stvar gde, da sve što volite i gde ste sigurni u svoj kvalitet, vi ćete napredovati. I stalno sa nogama na zemlji. To je najbitnija stvar u operi, kod pevača. Ako se preigra, ako misli da je otišao daleko, da je on Bog, ne, je se već stvorio iza njega novi glas koji osvaja svet, koji osvaja granice teatra i pozorišta i tako dalje. Znači, prvo to mora da se očisti. Samo prazne glave možeš da ostaneš uvek gore i da imaš kvalitet i da se stalno nadograđuješ i stalno radiš. Jer je jedan život za učenje, a drugi za pevanje. To je rekao jedan veliki pevač italijanski i u ostalom svi pevači to mogu da kažu i da potvrde. Da tamo kad misliš da si sve naučio, kažeš čekaj, ali ovo je još nešto novo što ja nisam znao do sada. Tako da rad, veliki rad, kako pod ovim uslovima se snalazimo je jedno divno pitanje. Jer čini mi se da naša država ne zna da ceni prave kvalitete. Opersko pevanje nije kafansko pevanje, nije pevanje narodne muzike ili starogradske pesme. Te vi možete da napravite modulacije, da vi možete možda da ne otpevate čisto, a da možete da odešlite ceo koncert da ne otpevate uživo. Znači da pustite čak i da otvarate usta. Dokle ide ta ludost danas? I dokle ide ta ludost danas da te zvezde postaju zvezde? Zvezde. Čast svim pevačima koje stvarno pevaju sjajno, a njih ima, što se tiče upravo i narodnih pevača i tako dalje, ali operski pevač kad izađe na scenu, od prve do posljednje note, sve što je taj kompozitor pre, ne znam, 100 godina, 50, zamislio, moramo te večeri da otpevamo, inače mi svoj posao nismo dobro obavili. Da ispoštujete. Tako je. A da ne pričamo ono što treba da se donese kao scenski nastup, kao jedna gluma, upravo ubeđivanje publike šta vi to pevate, do toga da se to peva na francuskom, engleskom, nemačkom, italijanskom i tako dalje. I opera predstavlja svoju zemlju na najbolji mogući način. Svaki diplomata koji se pojavi dođe ovde, ne ide da gleda nešto što neće da razume. Ali nešto što je svetski jezik jeste muzika. I to će uvek prepoznati. I upravo ta neka klasika, da kažem, naslovi kao što su Butterfly, Evgenije, kao što su Boemi, kao što je Travijata i tako dalje, ne sme da se pomera sa scene, ni u jednom momentu, jer to ne rade ni velike kuće koje imaju zaista velike produkcije i puno novca. Moram da vas pitam, koliko mi jezika govorite? Ja govorim italijanski, engleski, a s obzirom da pevam na francuskom, eto, što kaže, malo se služim i njim, na ruskom isto pevam celu Tatjanu, tako da dosta razumem.
Ono što me prosto zanima, gledalci su koji prate moju emisiju upoznati da sam ja završila glumu i sad kako si glumac, red je da školuješ i glas, imali smo jel tehniku glasa, meni je predavala profesorka Marija Simonović, inače isto bila operska pevačica. Mislim sada je jel, u penziji što se toga tiče, ali podučava mlade glumce, ali ta kondicija da u isto vrijeme treba da se saberam, da treba mi da otpevam tačno, da pazim na udah, na raspon i da i odigram i tu emociju. Jel vidite neke posebne vežbe, treninge? Ovo ste sjajno rekli. Ja zaista povezujem operu sa univerzumom. Jeste jedan veliki rad naučiti note, naučiti kako se peva, kako pevaš visine, kako pevaš centar, da li je to čisto, da li u poziciji, da li... Znači, to je jedan veliki, veliki dugački rad. Kada savladate tu tehniku, vi ste već na svom terenu, a verujte mi, posle toga je povezanost neverovatna, ja kažem, zaista je božanstvena stvar. Ja sam sinoć pevala ulogu Mikaele u Carmen. Ja ne znam, ja svakako ne razmišljam o svakom taktu i o svakoj reči. To te prosto vodi. Vi se povežete sa nečim božanstvenim koje vas samo ovako kao nit vodi kroz celu predstavu. I ta koncentracija, i to u stvari što manje misliš, to je bolje. Jer što više misliš, znači da nisi spreman za scenu, znači da nisi tehnički potkovan dobro, znači da ipak imaš neki problem. A kada se na sceni svoj vladar i ti uživaš u tome što te večeri pevaš ti, tvoje kolege oko tebe, izvodni hor, orkestar, ti si onda generalno u tome i za tebe više nema problema. Ali iznad toga stoji samo jedan veliki rad koji stvara sigurnost. Ja bih sada želela poštovanim gledaocima da kažem da mi je drago što ste bili uz ovu moju emisiju. Ja sam bila osoćna Snežana Neni Ivanović, a upravo ste imali priliku da čujete Suzanu Šuvaković-Savić. I sada pravo u Narodno pozorište da kupite neku kartu, naravno, za ovu divnu operu i da pogledate ovu divnu damu i da čujete kako to zapravo zaista uživo zvuči i izgleda. Hvala na pažnji i ostanite na kanalu televizije Kopernikus. Prijetno!